Naš današnji gost bio je u svim vladama posle 2000. godine, ni u jednoj nije ostao pod mandat, Mlađan Dinkić. Gospodine Dinkiću, da li očekujete da ćete i ovog puta ući u vladu? Pa, meni je najvažnije šta će ta vlada da radi. Ako se nastavi politika stezanja kaiša, sigurno neću da ni da razmišljam da u takvu vladu ulazim, s obzirom da ta politika štednje stezanja kaiša dovodi do toga da su penzije i plate sve manje, da je proizvodnja sve manja i da ispada da maltene ljudi treba da se žrtvuju do kraja svog života i onda se pitamo ako imamo jedan život, kad ćemo da živimo, ako stalno od nas traže da se odričemo. Ali ako bi se promenila ta politika, iako bi se išlo na agresivno stimulisanje investicija, zapošljavanje, da se omogući da ljudi se zaposle, pa da zarade, pa da troše, a ne da štede, e onda to ima smisla, jer bi se onda privreda pokrenula i u takvoj vladi bi mogao da rade. Dobro, ali odakle te agresivne investicije? Budžet koji je sada za privredu, na primjer, uopšte nije mali, ali je pogrešno raspodeljen. Ako bi se preraspodelio budžet ka podsticajima za investitore i domaće i strane, zatim za program masovnih javnih radova na izgradnji komunalne infrastrukture, to bi moglo i sa postojećim parama da se bolje upotrebi. Treba povećati subvencije za poljoprivredu i jedina stvar na kojoj treba štedeti, to su troškovi birokratije. I treba prevremeno otplatiti 2,5 milijardi evra najskupljih kredita. Na troškovima kamata se može uštedeti, a treba ulagati u privredu i poljoprivredu. Dobro, ali kažete treba ulagati u privredu i poljoprivredu, treba štedeti na administraciji. Pre svega, da li je to dovoljno, da li može toliko uštede da se napravi ako se štedi na administraciji da bi se investiralo sa druge strane, odnosno moje pitanje je zbog čega to nije učinjeno do sada? Pa ja sam predlagao još u maju prošle godine da se izvrši ta prevremena otplata skupih kredita. Sam sam otplatio 400 miliona dolara londonskom klubu ovog proleća. Kao ministar financija u prvom mandatu mi smo pola milijardi evra prevremena vratili Svetskoj banci. Dakle, takve poteze sam ja radio u nekom svojoj karijeri, ali sam izračunao da je sad potrebno ne da se otplati 400 miliona dolara, nego 2,5 milijardi evra, jer inače kamate na kredite koje su uzete od 2008. godine jedu sve uštede po osnovu svih stabilizacijnih programa. I u posljednje tri vlade, pet stabilizacijnih programa je bilo i svi su propali na isti način. Svi programi su se bazirali na povećanju PDV-a ili nekih drugih poreza i na zamrzavanju plata i penzija. Dakle, povećanju prihoda. Tako je, ali na kraju su prihodi bili manji, jer narod je imao sve manje para, sve manje trošio. Pa kad narod manje troši, onda oni koji proizvode nemaju kome robu da prodaju. I tako se ušlo u negativnu spiralu. I umjesto da je budžetski deficit smanjen, on je samo povećavan. Tako da sad treba da se vodi potpuno suprotna politika. Može se najviše uštediti na troškovima kamata, negde oko 50 milijardi dinara trajno svake godine, ako se prevremeno otplate kredite. To je kao kad ste vi kao čovjek zaduženi. Ako se ne razdužite, propašete. Ali ako možete da otplaćujete kredite, zbog čega su oni do sada podizani uopšte? Ako sad ima para da se oni vrate, a već smo zaduženi. Para sada da se oni vrate nema, ali mogu da se naprave. Dakle, dva su načina kako da napravimo te pare za vraćanje kredita. Jedan način je da postoji neka državna imovina koja se sad neproduktivno koristi, ona može da se proda i da se taj novac iskoristi za prevremeno vraćanje tih najskupljih kredita i to onda otvara prostor za povećanje plata i penzije u budućnosti. I drugi način je da se uzme neka jeftina pozajmica, kao na primjer od Emirata, po kamati od 1%, a da se vrate skupi krediti koji nose kamatu od 8%. Dakle, to su dva moguća načina i treba napraviti kombinaciju te dve stvari. Ministar privrede u ostavci, gospodin Radulović, je govorio, i to je čak u svom, neposredno pred svoju ostavku, naveo da je budžet Republike nerealan i kao ilustraciju naveo, ako ne grešim, 3 milijardi eura iz Emirata, gde je on pomenuo da to čak je, da je to sve stavljeno budžet na reč. Nije realno, verovatno, da tih 3 milijardu evra stigne u toku jedne godine, on je to u pravu, to sam ja govorio u parlamentu, neka milijarda može da stigne u toku ove godine. Ali ono što je najgore, budžet predviđa rast od samo 1%. I ako privredni rast bude 1%, kako možemo da očekujemo da će bilo ko bolje da živi? Ako nema privrednog rasta, kako može neko da dobije veće plate ili veće penzije? Dakle, u scenariju štednje nemamo šansu. U scenariju podsticanja investicija dajemo šansu. Ako smo uspeli sa tim scenarijem koji smo upotrebljavali poslednjih 5 godina preko SIEPE, da udvostručimo izvoz za samo 4 godine, tako što smo doveli u Srbiju i Fiat, i Gorenje, i Continental, Bosch, evo ovde, Benetton, Juru, Johnson Electric,
To su kompanije koje pomažu rastu izvoza i koje zapošljavaju naše ljude. Međutim, to nije dovoljno, jer u takvim kompanijama koje su izvozno orijentisane, koje su jako važne, posao je našlo oko 70.000 ljudi, a ima 3 miliona porodica u Srbiji. Tako da je veliki problem domaće tržište. I zato mi predlažemo da se nastavi sa podsticanjem izvozno orijentisanih investicija kao što je bio Fiat i kao što su njegovi komponentaši, jer to podiže privredu i diže izvoz i na kraju za 4 godine možemo da zatvorimo spoljnotrgovinski deficit i da nam onda kurs trajno bude stabilan. Ali da vidimo šta je bilo kočnica domaćem tržištu. Dva su problema bila. Jedan je mala i srednja preduzeća ne mogu da se razvijaju ako nemaju jeftina obrtna sredstva ili ako nemaju dugoročne kredite za investicije. To poslovne banke danas ne omogućavaju. A Centralna banka, Narodna banka Srbije, drži ekstremno visoku kamatnu stopu i vodi politiku skupog novca. Mi predlažemo da se kao u Americi, kao u Evropi, spusti drastično kamatna stopa Centralne banke i da novac postane jeftin, da bi ljudi mogli da podižu kredite i da troše. Dakle, potpuno suprotan koncept. Njega Krugman, naš Nobelovac američki, propagira i jednostavno greške su napravljene ne samo u Srbiji, nego i u Grčkoj, u Portugaliji, u Španiji. Sve te zemlje su u recesiji, ne mogu da se izvuku jer ta politika štednje koja je nametnuo MMF je bila kontraproduktivna. Niti je smanjila budžetski deficit, niti je izvukla te zemlje iz krize. Dobro, ali dovođenjem investitora stranih i izdvajanjem iz budžeta u proseku je bilo, bar što se Niša tiče, oko 10.000 evra po radnom mestu. Do 10.000. Tako, da, do 10.000 evra. Postignuti su određeni rezultati, zapošljeni određeni broj ljudi. Međutim, bilo je primetbi s jedne strane da samo strane firme imaju prava na te subvencije. Šta je sa domaćim firmama, zbog čega to nije ponuđeno ili možda i jeste, a da mi to ne znamo? A to je zabluda, jer od 250 kompanija koje su dobili podsticaje preko SIEPE, većina su bila domaće. Dakle, mogu i domaće? Naravno da mogu i mogle su i dobile su. I dobile su, nego su one mogle da daju manje bankarske garancije i zapošljavale su samo preko 50 ljudi. A u medijima su bili izveštaji o kompanijima koje zaposle kao Jura, ne znam, 1.500 ljudi ili Johnson Electric 1.000. Kad neko zaposli 50-60 ljudi, to nije bilo, ne znam zbog čega, interesantno za medije. Inače, po broju odobrenih subvencija, prednjače domaće firme. Domaće su firme dobile više. I na svaki dinar podsticaja, 7 se vratilo u budžet, zato što kada vi date podsticaj nekom investitoru, on najpre plati građevinsku firmu, lokalnu, koja izgradi tu halu. Pa onda kada zaposli ljude, plaća se porez doprinosa na plate, pa se onda za 3 godine, mi smo izračunali, 7 dinara vrati u budžet na 1 dinar podsticaja. A plus sve je obezbeđeno, zato što niko ne može unapred da dobije subvenciju, ako pre toga ne da državi bankarsku garanciju. I ta bankarska garancija drži se čak 6 godina. Tako da je to po meni bio jedan najbolji sistem koji je napravljen u poslednjih 5 godina, agencija SIEPA najbolja i mislim da je Radulović apsolutno neopredano nju anatemisao. Mi se zalažemo da se ona reafirmiše, pojača, a inače ukupan budžet godišnji na nivou cele Srbije bio je u godini kad je najviše izdvajano do 5 milijardi dinara. A to je 3 puta manje od budžeta železnice ili 2 puta manje od subvencija za gradski saobraćaj u Beogradu. Ko je odlučivao o tome koje firme će doći, odnosno gde će graditi fabrike? Ko je odlučio o tome da li će, ne znam, Jura doći u Niš, Raču ili bila je priča o Gorenju u Krajini. Ko je odlučio uopšte o tome? Sama firma. Ne možete vi ubediti stranu kompaniju da mu kažete ajde ide sada u Dimitrovgrad da oni odu da te poslušaju. Oni traže, dajte nam 10 lokacija. I u SIEPI postoji mapa lokacija svih gradova. Oni kažu hoće jug Srbije. I onda dobiju kompletan jug Srbije. Idu od jednog do drugog grada. Ako Niš da najbolje uslove, doći će u Niš. Ako to da Leskovac, doći će Leskovac. Svaka firma je sama za sebe odlučivala. To nisu državne kompanije, to su privatne kompanije. Da se vratimo na početak one priče i oko vašeg ulaska u vladu. Tačnije, da biste sproveli sve o čemu pričate, morate biti u vladi. Sa kim biste mogli da budete u vladi? S obzirom da evo do sada ste bili sa skoro svima koji su u Skupštini Srbije, niste uspeli neke stvari, sproveli ste deo toga, neke stvari, kako i sami kažete, nisu naišle na razumevanje. Sa kim biste mogli u vladu i, odnosno, od koga očekujete da pokaže razumevanje za vaše ideje? Pa formiranje nove vlade nije svadba, pa da ja odlučujem s kim mogu, s kim ne mogu, nego ćemo da pogledamo šta će ta vlada da radi. Nije bitno ko će da bude u vladi, nego šta će se raditi. Ako vlada bude formirana od stranaka koje kažu da treba i dalje da se steže kaiš, ja
sam siguran da je to pogrešno i da će Srbija onda imati bosanski scenarij. Bez obzira koliko koja stranka dobije glasova na izborima. Zato što ako je 5 stabilizacionih programa propalo, zar moramo još 5 da imamo neuspelih? Hajde da to prekinemo. Ali ako ljudi koji dobiju većinu smatraju da je ova ideja napuštanja politike Sreznja Kajiša ispravna, zašto mi ubeđeni smo 100% da je tako, onda naravno da ćemo da prihvatimo ako nas pozovu da budemo u toj vladi. Ali nijedna stranka trenutno se ne zalaže za taj koncept. Pa onda će ta vlada proći bez nas ako tako bude i posle izbora. Možda zbog sujete to ne čine. Jer znate šta, ja znam da u jednoj regioni Srbije sigurno ne mogu da pobede na ovim izborima. Ali se mi borimo da pobedi naša ideja. Šta znači da pobede? Pa ne možemo da pobedimo da osvojimo najviše glasova na izborima, to je sigurno. Sami da imate. Tako je, ali mi se zalažemo i mi se borimo da pobedi naša ideja, da se napusti koncept Sreznja Kajiša. Ako pobedi naša ideja, ako nova vlada primeni tu novu ekonomsku politiku, ja ću se osjetiti kao pobednik izbora, bez obzira što moja stranka nije pobedila. Ujedinjeni regioni Srbije su dosta dugo i dan danas podržavaju ideju regionalizacije, ako ne grešim. Kakav je vaš stav po pitanju izbornog sistema? Aktuelni izborni sistem je proporcionalni, odnosno građani glasaju za listu, a ne za pojedinca. Kakav je vaš stav po pitanju izbornog sistema? Pa ja mislim, evo, puno se priča o tome da će se menjati ustav sad u narednom mandatu. Jedna od stvari koja treba da se uvede je da se regioni stave ustav i da jug Srbije bude poseban region kao što je sada Vojvodina, da imamo zapadnu Srbiju, Šumadiju i Pomoravlje, dakle da Srbija bude regionalizowana država poput većine evropskih država, a to znači i promenu izbornog sistema, da se gradonačelnici biraju direktno po imenu i prezimenu, a ne da partijske centrale određuju ko će biti gradonačelnik, da se odbornici u lokalnim skupštinama većinski biraju direktno. Ali vlada u kojoj ste vi bili 2007. iako ne grešim promenila zakon, do tada su se gradonačelnici birali većinski, odnosno direktno. Znate i sami da nisam se niti pitao za taj zakon, niti sam u njemu učestvovao, mi nismo nikad vodili to ministarstvo. Kada smo napravili Ujedinjene regione Srbije, mi smo skupili preko pola miliona potpisa pre 4 godine i promenili neke zakone koji su dali više novca gradovima i opštinama. A dali smo u proceduru ovaj predlog direktnog izbora gradonačelnika i direktnog izbora odbornika krajem prošle godine. Mi smo to ponovo sada stavili u pogon i naravno da ćemo se u narednom mandatu boriti da se ti zakon izglase. Da se vratimo onda samo na priču tu oko izbornog sistema. Znači, vi se zalažete za to da se gradonačelnici biraju direktno, što se narodnih poslanika tiče? Možemo da razgovaramo o tome, ali uvek sam za to da ljudi znaju za koga glasaju i da čovek sa biografijom izađe pred birače. I sam spadam u one koji sada pitam svoje konkurente, a šta si ti uradio? Kaži koliko si fabrika napravio, da li si ljude zaposlio, šta si u svom resoru napravio ako nisi bio u ovoj ekonomiji u redu. Pa da svako vidi šta je ko konkretno doprinao za građane Srbije, jer ovako imamo puno praznog hoda, prazne priče, ljudi se često, nažalost, opredeljuju prema emocijama, ne mogu ni da sagledaju šta je neko uradio, jer nekada neki ne mogu ni da dođu na medije da ispričaju to što su uradili. Tako da, zalažem se za to što više direktnog izbora, što više po imenu i prezimenu. Šta bi značila ta regionalizacija Srbije? Možemo nešto konkretnije samo da kažemo. Kako bi to izgledalo? Znači, šta bi bilo u ingerenciji regiona? Odnosno, koji bi bili benefiti po same građane? Pa to bi, na primjer, značilo da vi ovde, na jugu Srbije, u Nišu, ne morate da tražite i molite republičku vladu da vam reši pitanje pruge koja prolazi kroz grad, nego biste mogli da iz svog budžeta, jer bi novac koji ovde zarađujete vama jednim delom ostao, da sami odlučite hoćemo ili tu prugu da izmestimo ili hoćemo neki drugi regionalni projekat da napravimo. Dobro, ali kada govorimo o toj pruzi koja prolazi kroz centar grada, ni sada, kada republička vlada o tome odlučuje, nema dovoljno para iz republičkog budžeta, bar se tako kaže. Zašto mislite da bi tada bilo za takve projekte? Nego se pare upotrebljavaju za druge projekte. Idu pare za koridor 11, idu pare za nešto drugo. Ovako, vi bi sami imali vaš budžet, kao što ga ima Vojvodina, i onda bi rekli... Odakle bi se punio taj budžet? Taj budžet bi se punio kao i u slučaju Vojvodine. Deo poreza na dobit koji se zarađuje u Nišu bi ostajao u Južnoj Srbiji. Ali zar ne bi bila onda velika razlika, s obzirom da je Vojvodina daleko jača, ima mnogo više uspešnih firmi, odnosno ima više zapošljenih ljudi, iz kojih se... odnosno ljudi koji plaćaju poreze. Nije samo porez na dobit. Vojvodina finansira budžet, deo porez na dobit, deo porez na plate u Vojvodini. Sličan sistem bi se primenio na sve regione. Ali to jeste ideja da motivišete ljude koji žive ovde u Nišu da
se podstakne zapošljavanje na jugu Srbije. Naravno, republička vlada bi radila sve velike projekte, koridor 10, 11, autoputevi, nacionalna železnica, da, to jesu nacionalni projekte, ali regionalne projekte, ovako regioni čekaju da se neko iz Beograda doseti da im to napravi, ovako bi mogli sami da odlučuju, jer ko može bolje od vas da zna šta je vam ovde potrebno. Ne mogu ja da znam šta je prioritet juga Srbije, kao što vi sa juga možete da znate. Upravo zbog toga, kad smo najavili vaše gostovanje na našoj Facebook stranici, pitali smo građane da predlože neko pitanje za vas. Ja mislim, 8 od 10 pitanja je bilo šta je sa 1000 evra obećanjima. Pa, ne možete da pobegnete do tog pitanja. Pa, znate šta, kada sam to obećao, ja sam duboko u to verovao. To je bilo 2007. godina. A to je bilo potpuno drugo vreme. Vreme kada su akcije i Mercedesa i drugih kompanija vredile 10-struko više nego danas. Umeđu vremenu je NIS prodat u bescenje. Jedna od kompanija od kojih su građani trebaju dobiju novac. Telekom još nije ni privatizovan, a EPS nije korporatizovan. Dakle, tri ključne kompanije iz koje je izvedena ta računica, prva je prodata za 400 miliona evra Rusima, a umeđu vremenu ove dve nisu ni ušle ni u kakav proces, tako da akcije nisu ni podeljene. Tako da, ovo, ako to gledamo, neka mi to bude, to mi je jedini greh, ja to priznajem, u celoj mojoj karijeri. Ali pitam, ja tu nikome ništa nisam uzeo. Ja sam želeo da ljudima podelimo nešto džabe. A s druge strane sam doneo i Fiat, i Gorenje, i Juru, i sve ove kompanije koje su zaposlile ljude. I obnovio rad Smederevske železare, Petrohemije, Tikar sam spasao u Pirotu prošle godine. Moj tim omogućio, znate kad su poslednji put povećane plate lekarima i profesorima? 2006. godine 30%, to je moj tim u Ministarstvu financija uradio. Vratili ljudima staru deviznu štednju. Dakle, ogroman spisak šta smo napravili i jedna stvar koju nismo, to su besplatne akcije. E sada, ako narod po tome sudi, neka glasa za one koji nisu ništa uradili, jer onaj ko ništa ne radi, ne može da pogreši. Onaj ko radi puno, neku grešku uvek može da napravi. E sad, ako narod to neće da oprosti, ja prosto ne mogu od toga da pobegnem i poštujem odluku naroda. Hvala vam što ste bili naš gost. Moje ime je Predrag Blagović, bila ova emisija 15 minuta.